Gradski park u Vranju ponovo je na meti vandala. Mural na kome je oslikan lik stradalog padobranca Ognjena Trajkovića i spomen bista doktoru Franji Kopši oštećeni su i premazani žutom bojom. Ovo nije prvi put da nepoznati počinioci samo njima znanih razloga narušavaju izgled jednog od omiljenih mesta, kako mlađih, tako i starijih sugrađana. Verovatno su ove mlađe generacije. Znate, oni više ni ne vrednuju ništa, niti razumeju iza čega stoji to nešto što je stavljeno tu i poštovanje koje stoji iza toga, ali pretpostavljam da su mlađi. Ne verujem da je neko stariji ili od moje generacije to. Tako da, to je moje mišljenje. To je najveća glupost. To ne smije da se stavlja ništa. Pogledajte kako je lep park ili sve to se treba tu stoji. I zbog čega to mora se radi tako? To je vandalizam, to nema što da se diskutira. I nije lepo sigurno. Šta mogu, mislim, sve najgore o ljudima koji to rade, a i mislim da bi trebalo da neko povede o tome da se te stvari sankcionišu već jednom. Znači, ne dešava se prvi put. Ne znam, to je... To je neodgovornost, sve s ljudima nije to da to rade to. Ali to ne rade stari, da vam kažem. To stari ne rade. To rade većinom ovi što su po i noću i danju na ulice. Ja vidim, mislim, sam 81 godinu, znam kako je bilo, pa znam sad kako je. Nevaspitanje, strašno. Ne rade samo to muralima. Sve što se uradi, stubići, oni ili cveće, to se sve uništi. Ja ne znam kakav smo mir naroda, poslije nam je krivo kad kažu takvi ste i takvi. To nije lepo što je tako, što se ništi. Treba da bude lepo, da se održava park, da zgrade, da nam je lepo svima. Ognjen Trajković, mladi Vranjanac, bio je pripadnik 63. padobranske brigade iz Niša i smrtno je stradao prilikom padobranskog skoka na vojnom poligonu u ovom gradu. Franjo Kopša bio je doktor koji je sa sobom u naš grad doneo medicinsko znanje i iskustvo. Učestvovao je u oslobođenju Vranja 31. januara 1878. godine. Zavoleo je Vranjance i poklonio im ljubav i požrtvovanje. Po njemu je nazvana jedna ulica u gornjem delu grada.